Sada bih pozvala isto još jednu preduzetnicu i Draganu Đermanović, koja je inače veliki prijatelj kako nas sa Startito, tako i cele startup i IT zajednice. I sada ne mogu, tu mi je. Gago, molim te dođi i ispričaj sa nama i podeli svoju što preduzetničku, što životnu priču. Hvala, Zoja. Ne mogu da vam opišem kako se osjećam što sam danas na ovom mestu. Pratila sam prošlogodišnju konferenciju, pratim sve što radite na toliko mnogo načina i putem toliko mnogo kanala, prvenstveno putem Startita. I nekako se švercujem, hvala Zoja, da, veteranka, švercujem se uz vašu energiju, uz vašu inicijativu, uz to što verujete u sebe, bez obzira na to gde ste i bez obzira na sve to što vam govore s različitih kanala. I to da pričam sa vama danas kao neko ko može da podeli samo neki primer je za mene ogromna čast. I zaista mislim da nisam bila na značajnijem mestu i držala značajniji govor nego ovaj danas. I hvala vam mnogo na prilici, Startitovci. Ja sam smislila da vam ispričam kako ja ili zašto ja znam da možemo. Zašto u stvari sam ja uverena u to da možemo, jer sam pogledala i upoznala puno ljudi i videla mnogo sjajnih primera i tu vrstu iskustva želim da sa vama podelim. Na početku želim da vam kažem da ja smatram, samo da, izvinite, tehnički rešim izazov. 1, 2, 3, opa. Ok, ti Zo pogledaj, a ja ću početi bez slajdova dok se ne zavrti. Da. Ja sebe smatram večitom učenicom i svi koji rade sa mnom znaju da sam nepopravljiva štreberka, što bi značilo da puno učim i razmišljam i strašno imam problem sa tim da ne mogu da uhvatim korak sa svim znanjima i mogućnostima i opcijama. Međutim, moj život prvenstveno karakteriše to što sebe smatram uspešnom. Ali moram da kao Jelena kažem šta je za mene uspeh. I za mene je uspeh zadovoljstvo. I pošto sam istinski zadovoljna osoba i na privatnom i poslovnom planu i naučnom planu i prvenstveno zadovoljna svojim timom i klijentima i saradnicima, mislim da sam uspešna. I voljela bih da uvek kada pričate sa nekim ili kada vam neko prenosi utiske, referencije, rezultate, ga pitate da li je zadovoljan. Jer ako jeste, on je postigao sve što je trebalo da postigne, a ako nije, pred njim je ozbiljan put. On se meri uspehom u startup industriji, brojem dece koju imate, ličnim ambicijama, vinogradom koji ste zasadili. Ako vam to donosi zadovoljstvo, znajte da ste na pravom putu. Ono zahvaljujući čemu ja smatram da sam zadovoljna su pre svega ljudi sa kojima radim. I ljudi sa kojima sam povezana, od kojih učim, Zoja, Vukašin, Branko, Slavko, svi vi ovde i naravno moji mentori, prijatelji i oni koji su ne samo meni nego svima vama i čitavom čovečanstvu ostavili ozbiljnu zaostavštinu u smislu znanja i iskustva. Jelena je govorila o tome kako to znanje i iskustvo dobijamo na raznim mestima i možemo da ga iskoristimo. Danilo Kiš ga je zvao civilizacijsko znanje. I pošto sam ja nekako uvek žurila, vidite kako i pričam, kao opšta karakteristika i pokušavala da što pre nešto naučim, uradim i sve sam dosta brzo u životu uradila, koristila sam tu Kišovu rečenicu, u ranom uzrastu sam pročitala i taj citat i sve što nisam znala, odnosno stekla kao lično iskustvo, pokušala sam da naučim kroz takozvano civilizacijsko. I razmišljala sam, Bože, kako je moguće da nismo svesni koliki ljudi, kolike religije, kolike kulture, kolike knjige, kolika kulturno-umetnička dela su nam na raspolaganju iz kojih možemo da naučimo sve što ne znamo i da pokupimo iskustva koje nikada nismo imali i možda nećemo imati priliku da imamo. I tako sam kompenzovala taj nedostatak ličnog iskustva i sad, iako veteranka, nastavila sam tim trendom i posudila i znanje i vođstvo jednog od sjajnih autora na čijim krilima je i kreirana ova današnja prezentacija, to je Og Mandino. I u nekoliko narednih slajdova ćete videti kako je on i mene ili filozofija koju zagovara vodio kroz život i startup i preduzetnički razvoj uopšte. A taj čovek je jednom rekao da čovek, ljudsko biće, je najfascinantnija, najmagičnija tvorevina prirode i da je svako od nas zapravo ovde sa nekom svrhom. U ovom trenutku, na ovaj način, u ovom gradu sa ljudima sa kojima je povezan.
i da cilj kojem treba da težimo jeste da postanemo planine, a ne da se skupimo u maleno zrnce peska. Po mom dubokom uverenju, da li ste planine ili zrnce peska, opet zavisi od toga da li ste zadovoljni ili ne. I naravno, da biste sebi pomogli, vrlo je značajno da znate gde se nalazite i gde želite da idete. Bez ta dva parametra nećete daleko stići ili možda hoćete u suprotnom smeru. I da bih sebi pojasnila gde sam i gde idem, a sve na tom putu da postanem planina i da budem zadovoljna kao što danas jesam, koristila sam razne matrice i čućete puno toga, prvenstveno od ovih menadžera i tih stručnjaka, naučnika i tako dalje, ali meni je matrica koju je napisao teoretičar drame pre 150 godina zapravo najviše pomogla i dala mi najviše odgovora. Ona mi pomaže da znam tačno u kojoj sam fazi života, privatno ili poslovno, da znam gde idem, šta treba da radim da tamo stignem i šta da radim nakon što ostvarim svoj prvi cilj. Gustav Freytag je opisivao dramsku strukturu. Komedije, tragedije, nije bitno, svaka se realizuje na ovaj način. Ona počinje sa expositionom, uvodom u kojem se u dramskom delu postavljaju glumci, sporedni glumci, vreme, mesto, dakle postavljaju se okolnosti. Isto ovo imate u privatnom životu, imate u poslu takođe. Dakle, to je trenutak u kojem se dešavaju ključni momenti veze koji će vam pomoći da krenete put rising actiona ili uzlaznom putanjom. Svi ljudi koje ste upoznali u bitnom trenutku života, možda danas ovde i na fakultetu i tako dalje, će vam pomoći da krenete da se penjete. Put možda planine o kojoj je pričao Ogman Dino. Onda dolazi klimaks. Klimaks je i u dramskom delu, ali i u našem životu, u projektima, na bilo koji način, ona tačka na kojoj smo najstrastveniji, u kojoj najviše uživamo i gde su emocije najjače. I naravno svi volimo da budemo na toj tačci, ali naravno ona se završava. I posle nje sledi falling action. Ovo je onaj bolni deo života, ali kada vidite ovu strukturu i malo porazmislite o njoj, ja ću me posle pokazati u primjeru mog života, zapravo shvatite da su to takođe divni momenti. Jer da li će falling action biti bolni ili zaista prijetan moment i osjećanje, zavisi samo od vas. I na kraju neki rasplet i kraj dramske strukture. U mom životu je slična priča uvek bila i ja sam se ovako odmeravala, ja se tako povučem na dan, 2 ili 3, pa vidim gde sam, šta radim, da li me to vodi cilju ili treba da promenim način i tako dalje. I više puta u životu sam bila u situaciji da ono što se događalo je mogla bude ili tragedija ili komedija, retko kad bez jakih emocija. Da li je bila drama ili je bila komedija, zavisilo je samo od mene. Kako je izgledao moj put i mislim da je to i razlog o kojoj su me Vukašin iz ove pozvali da danas pričamo, pa ovako, nije baš to bilo sasvim neka uobičajena priča. Iako želim da znate, ne znam da li je neko do sad to rekao, ja sam jako obična osoba, skroz jedna normalna cura, žena, ali imam neobično jaku želju da nešto uradim. Za sebe, za vas, za ovu našu zemlju, za sve u što verujem i sasvim je dovoljno da imate jaku želju i ona će vas učiniti neuobičajenim ljudima. Jer manje više potencijal je isti, okolnosti su iste i mnogi ljudi kao i vi žive na mestima koje nisu ni najomiljenije, ni najbogatije, ni najprilagodljivije, ali napravi izuzetne stvari. I stvari u odlučnosti. Želim da vam kažem da i ova priča nekog mog života ima veze samo sa odlučnošću, ne čak ni toliko sa potencijalom koji zaista verujem da je na istom nivou za sve nas u ovoj prostoriji. Ja sam počela i to je bio moj taj exposition, to osim što sam štreberka, pa sam uvek učila, pa sam volontirala, radila kao novinarka, radila na televizijama, nevladinim organizacijama i tu su se postavili bitni ljudi za nastavak i razvoj moje karijere. I stvari koje sam tada uradila su bile jako bitne za ono što je sledilo. Ovde pričamo o mojih 17, 18, 19 godina. I onda sam upisala fakultet, završila ga za manje od 4 godine, iako sam već bila mama jednogodišnje devojčice, imala nekoliko godina radnog iskustva, jer tako, eto, sve sam nekako radila dosta brzo i konkurisala sam za poziciju pripravnice za marketing i PR tada druge najveće finansijske institucije u zemlji, Vojvođanske banke. I naravno svi su mi govorili ti bez veze, bez ovog onog ne možeš da prođeš, možete da prođete. Postoji jako puno primjera ljudi koji to urade i nisu našli izgovor da se ne prijave. Zaposlila sam se i šta sam radila? Nevjerojatno. Radila sam uvek više nego što su od mene tražili.
Radila sam uvek duže nego što se od mene očekivalo. Učila sam sasvim nove stvari o kojima mi niko nije pričao. Pokušavala sam da promenim status koji bila sam sigurna da ne postoje ograde, ako postoje, ja ih sama sebi za sebe postavljam. I to je rezultovalo time da postanem PR menadžerka banke u kojoj sam radila u kabinetu predsednika izvršnog odbora sa 23 godine i da budem najmlađa menadžerka u istoriji finansijske institucije u našoj zemlji. Naravno, jako interesantan trenutak i on je doveo zapravo i do toga da imam baš super posao, baš jako dobru platu, to službena kola, ogroman budžet i sve je bilo fantastično, ali ja nisam bila baš više zadovoljna. Osjećala sam da ja moram da radim dobro, ali dobre stvari. Da nije dovoljno da ste u nečemu dobri, nego da ste dobri u dobrim stvarima. I pošto nisam imala prilike na neki način da ništa spektakularno promenim radom u Vojvođanskoj banci, dala sam otkaz. I to je 2008. godine za mog oca bila bolna stvar, ali sam imala podršku supruga i to sa dve ćerkice sam krenula u samostalni biznis, tako što sam prvo imala falling action i to mi je jako bitno da znate. Nikada ne dođe klimaks bez pada i da li će to biti pad ili put ka novom klimaksu, samo je stvar perspektive. Nekih pola godine, godinu nisam otvarala firmu, jer kao štreberka prvo sam čekala da imam klijenta, pa ću onda ja da otvorim firmu i počela sam da blogujem. I dosta oštro i dosta napadno i tako. Mislim da nekako, što se kaže, mutim vodu. Pa su onda kolege počeli da me pozivaju na razna predavanja u regionu da čuju kako ja pričam o onome o čemu pišem, a tome je usledilo i da me razne sjajne kompanije pozovu da ih i posavetujem u vezi sa stvarima o kojima pričam, odnosno pišem. I tako je nastala firma. 2009. godine, verujte mi, formirati firmu za savetovanje i davanje ideja u vezi sa internetom nije baš bila delovalo mudra stvar. Prodavati ideje u našoj zemlji generalno nije mudra stvar. Još ako je to na internetu, dodatno je komplikovano, ali sve je išlo baš kako treba, zato što granice nisu postojale. Ja sam videla gde idem i znala sam da sve što radim ima nekakvog smisla, posebno s obzirom na to da imam tako sjajne ljude sa kojima radim. Čak i da dođem u sumnju u bilo kom trenutku, njihova energija me vodi. Osim što sam to napravila firmu i ona ide svojim nekim tokom, kad sam zaradila prvi veći novac, sve što sam imala sam usmerila u startup. U naš prvi startup i mi smo prva agencija koja je iz svog poslovanja pokrenula startup, zato što sam verovala da moram da nastavim da radim izuzetne stvari, da ima još mnogo toga da se uradi i da nije vreme da ja sad spavam i dremam i uživam u tom nekom trenutku slave klimaksa koji sam imala i u kojem sam sigurno mogla da uživam, kao ni pri prvom klimaksu u Vojvođanskoj banci. I negde sam ja to tako kreirala kao jedan već planinski venac. Ovaj Ogman Dino bi možda bio zadovoljan. On je rekao da budemo planine, ne zrnce peska. Ja se već sad tu penjem korak za korakom i imam te bolne trenutke koje doživim kao rising action, ali sam zbog svih vas htela samo da podelim, imam još 2-3 minuta, Zoja Vukašin, da podelim par nekih, da kažem, saveta. Više je to neko moje razmišljanje da odgovori vama na nedoumici, možda unutrašnji bol koji ćete osjećati na putu ka vrhu kada dolazite iz zemlje u kojoj svi živimo. Razmišljala sam o tome šta su to stvari, glavne stvari koje sam ja uočila da nas drže dole ili da nam pomažu da stvarno odskočimo. Ima tu par bitnih stvari koje želim da vola bi da upamtite. Prva je da je klimaks, ta tačka uspeha u kojoj ćete sigurno biti ako već niste, najslađa uspavanka. I kad tu dođete i kad vam je lepo i kad je dobro, vi jednostavno ne razumete ni šta vam trabunjaju ljudi okolo, da vi se treba da učite, da se menjate, da nešto radite. Jednostavno, zašto bi bilo šta menjali kada vam je dobro i kada ste u trenutku koji je fantastičan? U tom momentu, molim vas da se setite da danas nije dobro vama zbog onog što radite danas. Dobro vam je zbog onog što ste radili juče. Ako uživate u klimaksu, zapitajte se tačno šta radite danas da bi vam i sutra bilo dobro. I ljudima koje volite i o kojima brinete. I kada god pričam o klimaksu, podsjetim ljude na tu stvar da on jeste lep, ali on nema veze sa tim trenutkom u kojem ste danas. Razmišljajte o tome i tad kad vam je najlepše, radite najbolje da biste imali novi klimaks i tako više dali sebi i dali drugima. Hvala.
Druga stvar koja mislim da je bitna posebno za ova naša podneblja zbog tih svih uzora i primera, ona se u nauci zove information cascade, ta informaciona kaskada. Znači, zašto mi ne odskočimo koliko mislim da možemo? Čuli ste ove ljude danas, upoznali ste toliko njih. Znači, mi stvarno jesmo fantastični. Ja svake godine odem na preko 20 internacionalnih konferencija, ja pričam i radim sa ljudima koji žive kao i ovi momci i devojke koji su pričali sa vama, ni u čemu nisu bolji od nas. Samo imaju malo bolju viziju i malo više energije i malo više veruju u sebe. Sad, šta mi imamo kao karakteristiku što ne srećem tako često napolju? To je ta informaciona kaskada. To je kao, pa Perica i nije tako specijalna, baš mu je super. Ili Milica i njena agencija nisu baš top, ali vidiš njima ide. I onda je to super izgovor da mi budemo osrednji i da ne radimo ništa spektakularno, ne dajemo neki ekstra effort, zato što i Perica i Milica lepo žive. To nije istina. Radi se o prvoj ili drugoj kaskadi i to ova teorija objašnjava. Njima jeste dobro i vi ste uhvatili taj trenutak, ali će im biti dobro jedan, drugi udar o stenu. Na trećem će se razbiti. Ako zaista niste dobri i ne radite dobro svoje stvari, ne možete da trajete. I to što je njima sad okej, verujte da je samo trenutak u fazi informacione kaskade i pre ili kasnije će se razbiti o stenu. Treća stvar koja je bitna, ja sam to pomešala, je takozvana screenshot iluzija, gde, to su te stvari koje nas drže dole. Ponekada nečim što nam je jako lepo ili sa nečim što nam nije tako lepo, ali nam je atraktivno, mi se screenshotujemo, zamrznemo trenutak, trenutak Srbija je loše mesto ili trenutak wow, ja sam super. I u tom trenutku i u tim uspomenama živimo, iako se već sledeće sekunde sve promenilo. Imamo karakteristiku da to uradimo, a ja vas samo savetujem da se svakoga dana okrenete i pogledate da li je stvarnost baš onakva kakvom je zamišljate, jer ponekad ona nije ista kako je mi vidimo. Naša stvarnost je deo ukupne stvarnosti, ali ona nije jedina i razmišljajte o tome. Za naše podneblje karakteristično je još jedna, ja ih zovem iluzija, a to je takozvana in the box delusion. Kakva je ona? Ne znam zašto je to tako i vola bi da mi kažete ako znate odgovor, ali mi u našoj zemlji i malo na našem podneblju mislimo da sam ja, da je moj život, moj fakultet, moj grad, moja Srbija, moj biznis i moja kompanija jedina na svetu. Nemamo perspektivu da mi nismo svet. Mi smo deo sveta, ali nismo svet. To naše mikroselo u našim glavama, u našoj percepciji nije život. I zato što mislimo da nam je tesno i da je Srbija sve i da ovde moramo jedni druge da pokoljemo, da iskritikujemo i sve ostalo, gazimo u toj nekoj našoj maloj kutiji jedni po drugima i grizemo jedni druge umesto da jedni drugima pomognemo da izađemo iz kutije. Kao što je tu radio Branko, kao što su tu radili svi drugi. Vola bih da razmišljate o tome, da mi ne živimo u kutiji u kojoj jedni po drugima treba da skačemo. Mi smo deo sveta, imamo mogućnost da budemo jednako fantastični kao svi na svetu, a ti naši drugari i kolege koji su s nama u kutiji Srbije mogu više nego bilo ko da nam pomognu jer nas razumeju više nego bilo ko drugi. Znate koliko to vidite, kako nema mediji da nas hvale, nema kolega da dođe pa da kaže wow, oni su radili super stvar, ko Zoja priča, kaže mi radimo sa svim organizacijama, to tako treba da bude. To je jedini način da izađemo iz te naše male kutije i da li ćemo nešto uraditi, zavisi samo od nas. Ako mnogo želimo, možemo jednako mnogo, ali da bismo to želeli trebaju nam prijatelji i ljudi. Niko sam nije ništa napravio, pa mislim da je to tako čak i u individualnom sportu iz kojeg dolazi Nole. I tamo opet tim igra glavnu ulogu. Naš tim je Srbija i svi naši sjajni ljudi sa kojima radimo. Hajde da se tako ponašamo. I na kraju, jedna stvar koja je sigurno i najlepša. Šta je ono što može da vas u ovom konkretnom slučaju podigne? Koja je to sila koja je najjača? Svašta može da vas pusti. Screenshot delusion, in the box delusion i tako dalje. A šta može da vas podigne? Pa čak po Newtonu je to sila. A sila je jedina
potrebna da bi telo promenilo pravac i ono će nastaviti da se kreće ravnomerno pravolinijski sve dok sila na njega ne deluje. Što je telo veće mase, sila mora biti jača. Koja je najjača sila? Znam da znate da su osjećanja. Ako neko to zna, to su ljudi sa ovih podneblja. I to razna osjećanja mogu da vas pokrenu i da vam pomognu da odete gore ili da ostanete dole ako tako želite. Među njima su pozitivne i negativne osjećanja, i bes, i inat, i zavist, i prkos. Ali ono osjećanje koje je najjače i koje najviše može da vam pomogne da napravite svoj novi rising action i da uživate u svom klimaksu i da radite dobre stvari je ljubav. I to ljubav prema ljudima sa kojima radite, prema projektima koje razvijate, prema viziji koju ste smislili za sebe i za sve koji su vam značajni. Ako osjećate neku teskobu, znači da niste zadovoljni. Ako niste zadovoljni, ne radite ono što volite. Ako je to slučaj, sigurno ne možete biti uspešni. I zato, kao i uvek, i početak i kraj jeste ono ko smo mi i kako se osjećamo, i kada tražite inspiraciju, to se prvo zapitajte i ako nađete odgovor na ono šta volite i šta biste voleli da radite, sigurno ćete imati mnogo uspeha. I za kraj samo jedna rečenica o tome šta može da vam, to sam slagala, šta može da vam pomogne da razvijete sebe i da razvijete svoj biznis. Ja sam stavila ovde jedan primer. Ovo sam ja u piku svoje karijere na prvom klimaksu, kao PR menadžerka Vojvođanske banke sa 24 godine i milionskim budžetom. I sve je tu, a nešto fali. I ovo sam ja u najtežoj godini svog privatnog biznisa, kada mi je baš bilo teško, ali sam radila ono što volim, iako sam verovala da to može da napravi nekakvu razliku. Jedino što sam radila sve to vreme je učila, testirala, pitala, razmišljala, provocirala i pokušavala da nađem svoje mesto pod suncem. I znate šta još? Nisam dozvolila da mi drugi postave granice i ograde. Imala sam stav učenika. Nikada nisam smatrala da znam dovoljno da ne bih pitala ili da znam dovoljno da ne bi mogla još nešto novo da naučim. Isto tako, bila sam potpuno sigurna da ta ograničenja sa kojima nas bombarduju postoje samo u našim glavama ili mi dozvolimo da nam ih drugi nametnu. Kao što Og Mandino kaže, i ja sam to vrlo snažno sledila, uvek sam isporučivala i davala više nego što se od mene traži. Jer kaže, oni koji su top nikada ne isporuče samo što je od njih traženo, uvek daju više. Ne daju to zbog drugih, daju zbog sebe. Jer tako visoke kriterijume i standarde postavljaju sami sebi. I za sam kraj, uspeh neće čekati. Ako ne odreagujemo i ne uradimo nešto, uradit će neko drugi. I ovo je taj trenutak i ovo je to mesto i vi ste ti ljudi i sad je jedino što imamo da uradimo nešto izuzetno. Ja znam da to možete. Hvala.